I pozdrav svima ljudi, dobro došli u moj novi epizod na kanalu. I danas igramo Clash Royale. I danas, kao što nastavno klipa vidite, danas napravili full epic death. Znači, eto ga ljudi. Sad je nekog Raider nije epic, ali nije više epic valjda. Stvari treba da ima još epika. Znači ljudi nema full epic. Epic nije samo ova tu mosketarka i Hog Rider. Ljudi nema veze, neka ostavimo oni. I hajde počnemo. sada troll. Sada, brate, ljudi troluje me lik, ladno, a ja njega, brate, ništa mu radi, ljudi. Ne, ljudi, brate, gdje se nalazi, Hog Rideru, probaj da ga... Ljudi, sad nije sa princom i on je totalno gotovo plivaja i udari. I ljudi, znači, ne mogu da verujem, brate, ima legendarnu Rage, Tornado, brate, može radio spill deck, a ne može kad je ima ovo. Kako? Ja kad bi radio spill deck ne bi bio ni blizu, samo bi imao dvije. Ovo epic jest. Znači ljudi, prva runda je naša. Znači ja stvorili ovo... Ja zaboravim sam. Oni 4. Ljudi, znači ja imam, za redne 4 imam Freeze, Menio Horde i Hog Rider. Odavde imam samo Cannon i Barbarian. Odavde imam, odavde imam samo Giant Skeleton i Balon. Odavde sve imam i odavde sve imam. Ljudi, obavezno uđite u naš tim. Znači, ako se puno trudimo da što više se skupimo, znači ljudi, please uđite u tim, znači ljudi, skinite ovaj, znači ljudi, please to uradite. Znači ako neko nema Clash Royale a ima telefon, znači slobodno skinite Clash Royale pa da skupljate samo za clan chest. Lijepo pozdrav vas. Ne znam što bi ovo trebalo da znači, ali možda nisam trebalo sam. A daj, ne, pročito na slik. Dobro, ba verujem smo malo, to i svi neće nešto skine. Ali zato ovo rating hoće. A daj, brat, nije sve dobro. Engine jumping. Znači ljudi, ovdje ćemo još skeleton armu. A ne ljudi. Nećemo onako da brzaka princa. Gdje Bože da ne vidi. A ne vidio je lik. Znači ljudi, ja sam bukvalno mrtav. A brate, ima Rage. A ja kad bi imao Rage,
radio sa likovima. Znači, bukvalno mi ne bi niko mogo ništa. A ujutro pi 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 pi. Ali ova dosadna, brate. Pa dosadni ste i vi. Brate, ova mene kopira. Šta god ja postavim, šta god ja. Ljudi, pobedili smo. Aha. Znači, ljudi, pobedili smo. Lik je bio jako napred, ali plus 2. Ljudi, sad trebamo 130 da skupimo, mi imamo 81. Anak Alelos. A ja sam na 800, 1600, čak. Treba će nam 300, ne 300 brehilja. Treba će nam 32.000. Ne. 3.200 će nam trebati kad budem. Znači treba vam sad da bi došao ljudi. Ne vidimo se posle malog vremena, zato što želim ništa. Ajde. Znači ljudi, otvorio sam imao super magazin čest. Znači dobio sam, brate, sve epic. I je rekao, evo ga sada manica. Sad će samo biti ova. Je rekao, sad će tamo biti legendarna kada oni Nikita. I blizu legendarne karte. Već sam dobio red. Brate, ljudi, onako baš kad se nadate, ništa ne dobijete. Onako volim kad se nadate, ne dobijete ništa. Ja sam imao mogućnost da dobijem Lava Hounda i ovo. Kako zove, Lava Hounda i Inferno Dragona.
Ja rekao, evo ga ta sada. Ljudi, ja sam rekao, evo ti da nas sada. Daj mi legendarno i ono ništa legendarno ljudi. A sad ćemo da Baby Dragona da ubije ovu. Uvijek bila na nju riba sjela. Jesi ti to gledala mene? Pitam. Ljudi, znači vidjeli ste sada? Ne, ljudi, niste želeli. Champions, znači ljudi, ajde, sad će nas ovaj povediti, znam, brate, on je on... Možda i neće, da po imenu nekako, po imenu kao nama nekako je zastrašio, jer Champion. Ja. Ljudi, znači, skoro nisam imala. Ja sad ćemo reći na brzaka da postavimo princa, a vidajem. Znači, nema da čekati kako čuo. A protiv princa vam najbolje ljudi da stavite ovo kako zove. Od princa vam ljudi najbolje stavite, ali ono neki stavi nešto drugo, a meni najbolje da stavi skeletoni. Idemo na zrče. I ljudi, znači vidjeli ste, pobedili smo. To je to ljudi što se tiče ove epizode. U sljedećoj, pozdrav!